setimo one prve utakmice i ovo sad, ovo je već, ja bih rekao, pretpostavljam, u većoj meri ono što ste imali kao viziju, što ste očekivali. Dobro, niste još uvek, vidim da tu ima igrača koji ne mogu još da igraju, ali dobra utakmica prvenstvena, rekao bih, bilo je tvrdo, kako se to kaže, i dobro je. Ja bih rekao da dolazimo u prvenstvo spremno. Tako je, hvala vam na lepim rečima. Jako, baš konkretna utakmica i ovako kakva nam treba za zadnju nedelju priprema. Zdravlja odlična ekipa. Mislim da će imati zapaženu ulogu ove godine u Košarkaškoj ligi Srbije. Mi smo ušli bez dva igrača, zbog lakših povreda nije tako dramatično, ali nas očekuje teško gostovanje u prvom kolu, pa je procena da je bolje da ih sačuvamo nego da sada potrošimo neku rezervu i ne daj Bože nešto izazovemo nepotrebno. Tako da kažem, izuzetno kvalitetna utakmica, igrali smo fantastično prvo poluvreme. Mali broj igrača nas je malo omeo, međutim svi igrači su dobili šansu, to je nešto što je, da kažem, što treba da bude i praksa za ovakve utakmice, tako da očekujem jednu kvalitetnu, dobru sezonu. Naredni vikend smo u Čačku, prvo kolo, protiv ekipe koja je već objavila da je veliki favorit za ulazak i tako dalje. Mi ćemo dati sve od sebe svakako o tom potom. Samo još jedan detalj, 35-25 prvo polovreme za nas, kraj 73-65. Šta je odlučilo nastavak? Nastavak je odlučilo, opet kažem, malo smanjeni roster igrača i otvorili smo sa 9-0 treću četvrtinu i malo pogubili konce u odbrani. Drugo, Zdravlje je, pogodili su tri trojke vezane u jednom trenutku za minut, su dali za manje od minut 9 poena, tako da se to odrazilo. Međutim, ono što o čemu pričamo od početka je da mi na 73 poena u našoj ligi, naša je želja da 75 bude neki maksimum, a da mi damo jedan više. Očekujemo da možemo da dajemo nekih 80-ak poena, tako da to je ideja. Što se tiče odbrane, prva je bila prvo poluvreme fantastično, tako da u drugom je neki poen više, ali to su, kažemo, ovih par vezanih trojki, nekih, da kažem, kiks kretnji u odbrani, gde su oni pogodili ono što mi u glavi znam da su pet dali u četvrtinu. Iskusni su tim, Čakarević, ovaj Đorđević. Stamenković, odlično. Ja sam zadovoljan, kažem, ne znam kakve će mere biti i šta će odlučiti savez po pitanju publike, ali očekujem stvarno jednu... Kad zagrmi hala, biće... Da, će biti nešto. I ovi mladi već stasavaju. Pa već su bolje od prve utakmice, vi pratite od početka, može se vidjeti da... Ulaze u vatru na pravi način. Jeste, mi probamo to i to je ideja. Inače, da kažem da smo mi pre utakmice bili na trgu, izvršili određenu promociju, objavili upis novih članova u košarkaški klub, imali smo košiće gde su šutirali najmlađi i najstariji i tako dalje. O tome ćemo tek da pišemo. O tome, ali ova nedelja i sutra smo ponovo na trgu gde ćemo, da kažem, promovisati upis u naše mlađe kategorije i to je ideja da se omasovimo, da stabilizujemo i da budemo pravi klub. Vranić je pojačanje, rekao bih. Vranić je veliko pojačanje, iskusan igrač koji nam je jako puno znači u ovom rosteru. Nažalost, nema pravo prvo kolo. Nema pravo. Takva su pravila, ali od drugog kola će biti. Ja sam negde danas, čini mi se, pomenuo, već liga je jako duga. Ja očekujem, niti ćemo, kako kaže, dobiti u prva tri kola, niti ćemo izgubiti, tako da mi smo spremni da igramo dugo i sigurno sam da ćemo igrati sve bolje kako sezona bude odmicala. Raspored nam je takav kakav je, dve prve na strani, ali to znači da ćemo u drugom delu imati tri kuće. Srećno, sve najbolje. Na zdravlje.